Prva srpska opera Na uranku premijerno je izvedena pred kruševačkom publikom na Vidovdan 28. juna ove godine povodom obeležavanja jubileja grada. A svi koji su propustili priliku da je pogledaju moći će to da urade sutra u kruševačkom pozorištu. Na ovom projektu zajednički su radili Kulturni centar Kruševac, Kruševačko pozorište i muzička škola Stevan Hristić. Izuzetna mi je čast da predstavim projekat na kome radimo već duži vremenski period zajedno sa našim učenicima, to je opera Na uranku. Projekat je dugo trajao u smislu da smo se prvo organizovali ko će kako da peva, prvo pošto su ljudi iz Kruševca i što smo svi se tako našli i stvorili priliku da sve to obradimo. Prvo smo radili sa decom, pošto eto, direktor nam je dozvolio da i deca učestvuju, srednjoškolci naši, koji su stvarno dobro to podneli, te obaveze koji su i posle časova u školi nastavili da rade sa nama. Tako da recimo od leta je to krenulo sve, cela ta zamisao, i tako da smo eto, uspjeli i vrlo smo ponosni na to. Reakcije su dobre. Naravno, kako više izvodimo, to je sve više i sigurno sve bolje. To je nešto što najviše volim da radim, tako da mi je bilo zadovoljstvo stvarno i ekipa je divna, od režisera do Dragoljuba Bajića, on je, da kažem, prvak Beogradske opere, do asistenta režije Radivoja Simića, stvarno iz svih solista ekipa je bila ekstra i bilo je jako lepo, prva atmosfera za rad. Tako da je bilo stvarno zadovoljstvo, nisam samo pozitivno utiske imao. Prva srpska opera Na uranku od sutra će se naći na redovnom repertoaru Kruševačkog pozorišta.